Dobroveče i dobrodošli u Srbiju Realno, ja sam Ana Mandić. Večeras ćemo govoriti o rodnoj ravnopravnosti, odnosno bazirat ćemo se na žene u politici, na čelnim pozicijama, koliko ih ima i da li ih ima dovoljno, u kojoj meri i dalje postoje predrasude, kako žena da napreduje u političkoj partiji i opet, kako kad se izbori za svoje mesto da zadovolji i podjednako bude aktivna i u svom privatnom i poslovnom životu. Evo ko su moje večerašnje gošće. Dr. Dijana Vukomanović, potpredsednica Socijalističke partije Srbije. Od 1992. do 2000. godine bila je zaposlena kao istraživač u Institutu društvenih nauka Univerziteta u Beogradu, a od 2000. godine radila u Institutu za političke studije kao naučni saradnik. Član je Socijalističke partije Srbije od 1996. i to, kako kaže, zbog sumnjičavosti. Na stranačkom kongresu decembra 2010. izabrana je za potpredsednicu SPS-a. U prethodnom sazivu bila je predsednica poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije u Narodnoj skupštini Republike Srbije i članica delegacije u parlamentarnoj skupštini OEBS-a. Dr. Jasmina Mitrović-Marić, savjetnica predsjednika Republike Srbije. Od 1987. do 1994. godine urednik je programa za kulturu TV Politika, autor i reditelj više dokumentarnih filmova i talk showa. Od 1992. do 1993. u osnovnoj školi Miloš Crnjanski, profesor iz srpskog jezika i književnosti sa eksperimentalnim programom medijske pismenosti i kulture govora. Od 1994. do 2001. urednik je programa za kulturu, obrazovanje i specijalne projekte BK Telekoma, autor je i voditelj talk showa BK Parlament. Od 2001. do 2012. godine direktor je Karić fondacije, a 2012. godine postaje savjetnik predsjednika Republike Srbije. Tatjana Matić, potpredsjednica Socijaldemokratske partije Srbije. Jula 2012. godine postavljena je za državnog sekretara Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija. U periodu 2007. do 2012. godine vršila je funkciju sekretara Ministarstva rada i socijalne politike. Od 2005. do 2007. bila je direktor koordinacijonog tela za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđa, gde je bila nadležna za upravljanje i koordinaciju rada službe. U periodu od 2004. do 2005. postavljena je za šefa kabineta Koordinacijonog centra Srbije i Crne Gore Republike Srbije za Kosovo i Metohiju, zadužena za organizaciju i koordinaciju rada, protokole i međunarodnu saradnju. Od 2002. do 2004. godine obavljala je funkciju pomoćnika šefa kabineta potpredsjednika Vlade Republike Srbije i Koordinacijonog centra SRJ i RS za Kosovo i Metohiju. U periodu od februara do novembra 2001. bila je pomoćnik direktora kompanije Panasonic u Srbiji. Dobroveče i dobro da mi došli u Srbiju Realno. Evo, jedna ženska tema i kako sam rekla u samoj najavi, gospođo Vukomanović, hajde da krenemo nekako od početka. Kako je to izgledalo kada ste ulazila u svet politike? Pa ja sam već jako dugo u svetu politike zato što sam radila u institutima društvenih nauka za političke studije. Analitički sam se bavila politikom, a od pre 4 godine sam i realno u politici, znači iskustveno i praktično, i to su sasvim dva različita sveta kad se bavite analitikom, a drugo je kad živite politiku. Prvo što naučite to je da politika za žene i za muškarce traje 24 sata dnevno, pogotovo sad što imamo svi mobilne telefone, non-stop smo na raspolaganju, non-stop smo dostupni, non-stop smo u komunikaciji. Dakle, na prvom mestu je politički život, pa tek onda privatni. Ali kako to izgledalo? Da li su na početku postojali komentari ljudi oko vas? Šta će vam to? Je li se dešavalo to? Pa ne, ja sam studirala politiku, fakultet političkih nauka, tako da sam uvek sebe videla u tom svetu, mada mi je prvo mesto bilo novinarsko na RTS-u. Gospođo Matić, kako je vam izgledao vaš početak? Da li ste se vi tada susretali sa nekim predrasudima? Zato što ja sam pre 12 godina počela da radim u državnoj upravi i moj početak u državnoj upravi je pre svega bio vezan za neke administrativne poslove. Ja sam bukvalno počela da radim u generalnom sekretarijatu vlade i počela sam kao jedan administrativac. Tokom vremena zapravo sam postala od državnog službenika jedan, da kažemo, politički aktivan, ako mogu da kažem, član ovog društva, i umeđu vremena naravno sam se i učlanila u Socijaldemokratsku partiju Srbije i
jednostavno počela sam da živim taj politički život. Ali u trenutku kada sam ušla u, da kažemo, administraciju državnu, nisam imala nikakve, da kažemo, aspiracije da se bavim politikom. Međutim, naravno, verovatno to okruženje, priroda mog posla, shvatila sam da bi trebalo time da se bavim. I mada sam završila društveni fakultet i zapravo sam profesor književnosti i bliske su mi u stvari, da kažemo, sve te društvene nauke. Koje a šta vas je usmerilo na to? Po čemu ste shvatili da je to nešto čime bi želeli da se bavite u budućnosti? Pa jednostavno, znate, počnete da se bavite nekim poslom, pronalazite sebe u tom radu sa ljudima. Očigledno da kroz moje studije, filološki fakultet je takav da vam pruže jedno široko obrazovanje. Očigledno da je postojalo već jedna vrsta predispozicije. Ima tu još puno elemenata koji nas određuju i zapravo karijere negde pronalaze nas, naša, da kažemo, neke naše predodređenosti ili sklonosti u jednom trenutku života, slučajno nekih okolnosti, spletom okolnosti, zapravo iz nas izvuku ono najbolje i u tom smislu te društvene nauke, taj rad sa ljudima je samo u tom okruženju državne administracije meni dao priliku i da uplovim u, da kažemo, politiku i da počnem da se bavim politikom kao, eto, zanatom. Pogledali ste, gospođo Marić, filološki fakultet, tako i vi ste završili, bili ste dugo godina na BK televiziji, imate i tekako iskustva u tom svetu i onda, evo, od 2012. godine ste savjetnica predsjednika Republike, pa koliko vam je taj rad sa ljudima, rad u medijima pomogao da se bavite ovim gde ste danas? Znate kako, onaj ko prođe televiziju, a to je jedna velika životna igračka. Sad vama da ne pričam šta je televizija, na njoj ste tu, što ona kaže, leba jedete pa znate o čemu govorimo. Ali televizija je jedna velika igračka. To ko nije iskusio i ko ne zna, a Dijana nam je bila na RTS-u, teško je ostaviti novinarstvo na televiziji. Tu je onaj Čerčil bio vazda u pravu kada je rekao novinarstvo je najlepša profesija na svetu ako se ostavi na vreme. E sad, da li ćete je ostaviti na vreme ili je nećete ostaviti na vreme, to najmanje zavisi od vas. To je prosto jedan splet okolnosti koji se desi ili se ne desi i promeni vam život u trenutku, samo se odjedared prevrne na neku drugu stranu, krene nekim drugim putem i vi vidite da je taj put širi od prethodnog, bolji od prethodnog, posut ružama, malo trnje tu i tamo, ali može njime da se hodi. Tako je bilo i sa mnom. Dakle, istina je, profesije su birale nas. Televizija, politika kao prvo moje radno mesto odmah po završetku studija, potom BK televizija, a hoće me da pravim sve od stola i parčeta Artije. Dakle, jedna i druga su bile tek onako u ideji da postanu televizije. Ova jedna je raspisala i majke mi mile, znači bez ikakve veze. Ozbiljno vam to kažem. Dakle, otišla sam na konkurs televizija, politika, na po strane, lako im je, džabe im je, zato što je njihov list. Kaže, kanal televizije politika u osnivanju, traži, pa tamo nabrojaše, ja se prepoznah od onih 10 u svih 10, te lepi, te pametni, te školovani, te obrazovani, te elokventni, te govore jezike, te, e, jedino što nisam imala iskustva. I odoh ja na audiciju, pojavilo se nas 1800 tamo, u najuži krug su primili nas 20-oro, potom su nas primili da radimo na televiziji politika svega nas 10-oro, i tako je počelo, majke mi, bez ikakve veze. Ali evo, vi kažete bez ikakve veze. I šta, jel to znači da se danas zaista podrazumeva za ženu, a hajde, pošto smo sve ste dame večeras ovde kod mene u studiju, da li se zaista negde podrazumeva da žene dolaze preko veze? Da li je to neko ukorenjena predrasuda? Znate šta, tu imate sada jedan... trebalo bi tu voditi računa o dva pojma koja znaju da se poistovete i da se koriste sinonimno. Jedno je preporuka, a drugo je veza. Ja sam uvek za preporuku. I ako bi trebalo da napravim svoj tim i da sarađujem sa nekim ljudima, vrlo bih voljela da u tom timu budu ljudi koje će mi neko preporučiti. Dakle, da znam njihove roditelje, pa da kažem, e, vidi, ovo je iz dobrog legla, ovo bi moglo da da nešto od sebe, ovo je moglo da nauči od mame i tate to i to, ili nije moglo da nauči i tako dalje. Ovo mi dolazi iz građanske porodice, mogu da očekujem takvu i takvu, ne znam, životnu priču koja će mi pomoći ili mi neće pomoći. Dakle, preporuka je jedan par rukava i uvek sam za to. Na kraju krajeva i svugde u svetu, koliko znam, i u velikim kompanijama i koje kude kada idete, oni kažu, a ili imate preporuke. Ne samo reference, nego i preporuke. I tu opet pa postoji distinkcija.
A to da se zaposlite preko veze, prvo mene bi uvredilo da se zapošljavam preko veze, jer bih se uvek pitala vredim li išta ako je trebalo neko preko veze negde da me primi i da li je ta veza presudila ili moji kvaliteti. Tako da prvo sama ne bih pristala da potražim vezu da budem bilo gde primljena. A drugo, ako vam treba veza da vas prime, onda je to zato što manjka na svim drugim stranama, kao kod, ne znam, u pohvali ludosti kad kaže Razmo, kako je on rekao, kaže, kad je uskratio sve druge osobine, Bog je dao sujetu da zapuši sve rupe. Pa tako vam je i s vezom. Znači, treba ti veza da bi zapušila sve druge rupe gde curi tvoje neznanje koje potom postaje vidljivo i postaje problem. Dijana, da li se vi sećate na početcima, da li ste bili diskriminisani u nekim trenucima ili da li ste bili žrtva predrasuda? Pa možda, znači, preko konkursa, dakle, u Institutu društvenih nauka, kad se odlučivalo, jedno mesto je bilo raspisano za pripravnika istraživača. Znači, argument za mog kolegu koji je kasnije Lutovca, reći ću, Zoran Lutovac, koji je postao ambasador Srbije u Crnoj Gori, on je isto tako politički angažovan je bilo, pa on je završio vojsku, a čovek koji je obavio vojni rok, znači on je samim tim gotov čovek, što bi se reklo, dok se za ženu verovatno očekuje udeja porodice, znači to je bio argument u njegovu korist, ali u svakom slučaju solomonsko rešenje je bilo i primili su nas oboje, dakle i muškarci i žene. Da li se vama nešto slično događalo? Danas i mnogi kažu kad se zapošljavaju, odnosno žene, da postoje u formularima da popune da li su u braku ili da li planiraju potomstvo. Se to vama nekada dešavalo? Ne, tako nešto mi se srećom nije dešavalo. Mislim da ti obrasci sigurno bi od moje strane imali ozbiljne primedbe. Ali ja moram da kažem, evo Dijana je to pomenula, mislim da se sve žene susreću tokom svog posla sa nekim vrstama predrasuda i mi smo takvo društvo. S druge strane, moramo da budemo iskreni i ja moram da budem iskrena sama prema sebi, pa i ja sam nekada možda imala neke predrasude. Tako da shvatila sam da zapravo predrasude su naša svakodnevnica i u tom smislu važno je za ženu da se ne obazire na to. Ne možete izbeći predrasude, posebno ako ste lepa žena, ako ste obrazovani, ako imate sve kvalitete. Jednostavno, ljudi uvek pronalaze, posebno u ovom muškom poslu, pronalaze način i najlakše im je sa predrasudama da pokušaju da vas nekako stave tamo gde oni misle da je vama mesto. U ovom muškom svetu za nas žene nema mesta da mi budemo osjetljive prema tim predrasudama. Iako mislim da na dnevnoj bazi se i dan danas, iako je već afirmisane na neki način svaka u svom poslu, susrećemo sa tim. Tako da, to je jedna vrsta predrasuda sa kojom naučite da živite, tako je društvo i sa tim moramo da se izborimo. Nije nešto mnogo bolje ni u mnogo razvijenim zemljama Evrope. Imamo prilike često sada da odlazimo i tamo, vidimo da se i oni na isti način bore protiv predrasuda kada je u pitanju ženska ravnopravnost. A kada su u pitanju prilikom zapošljavanja, to je već da kažemo, na taj način se žene zapravo diskriminišu ukoliko postavljate pitanja o porodici, o tome da li imate jedno dete, da li planirate drugo dete. Nažalost, u državi u kojoj, da kažemo, na neki način sindikati nisu dovoljno jaki i prava radnika nisu na pravi način zaštićena, tako nešto može da prolazi. Inače, to je ipak nedopustivo da postoji kao pitanje u bilo kakvom zvaničnom, da kažemo, obrascu za popunjavanje radnih mesta. Da, ono što je meni interesantno i što sam često, više puta sam čula, to je da muškarac kaže ženama je lakše. U smislu, ona se malo nasmeši, malo šarmala, evo vi se sad smete, ali jeste tako, oni zaista imaju s te strane kad pričamo o predrasudima i to nešto ukorenjeno. Šta vi kažete, da li se to događa, kako je došlo do funkcije, žene tu nekako mogu na neki drugi način i tako dalje, lakše je njima i ostalo? Pa ko kaže da nam je lakše? Pa to, ja to nam nije lakše. Ko je crno lakše? Zato što se smejemo. Znate šta? Mi smo vam čudne biljke, mi žene. Zato što svaka od nas je u stvari, Dijana se neće uvrediti, premijer. I svaka od nas je, pa svaka od nas zapravo vodi jednu malu državu. Ti kad pogledaš šta ti je porodica nego država, mene pitaj koliko košta besplatno školovanje. Meni dođu 3 puta dnevno na kazan. Ja sam ta koja vodi spoljnu politiku ili ti dobrosusedske odnose sa celim spratom i celom zgradom. Dakle, mi čitavu jednu malu državu vodimo od ujutro do uveče. I imaš sve elemente
državnosti u okviru svoje porodice. Imaš i unutrašnju, razumeš, politiku. I sve ti je tu nekako. I mi se s tim borimo sasvim dobro. Pa čak umemo i da odemo na posao i da ono što smo u svojoj porodici primenile kao dnevnu, rekla bih, već rutinu, a zapravo je sve to jedna velika životna škola, primenimo i na poslu. Mi imamo strpljenje i mi negde znamo da moramo, koliko god naša ideja bila pametna, da moraš da je kažeš ne jedared, ne dvared, no 3-4 puta da je ponoviš jer je tvoj glas ženski glas. A opet pa neko muško dovoljno je da jednom kaže, pa makar i to što je rekao bilo manje mudro od onoga što ste vi kao žena hteli da kažete, njegova se negde čuje. Međutim, kada pričamo o predrasudama i kad pričamo o ženama i o tom nekom, ajde sada, tu postoji čitava jedna grana o tim društvenim ulogama, muškim i ženskim društvenim ulogama i tako dalje, ima čitav feministički pokret i svašta nešto što se bavio na naučnoj osnovi našom večerašnjom temom. Ali da ne bismo bili dosadni i onako suviše eks katedra, ja pričam ove životne primere i životne stvari. Te dok s tim u vezi da kažem jednu veoma jednostavnu istinu sa kojom se svakodnevno susrećeš. Moj čovjek kad krene na posao, on ustane, istušira se, obrije se, obuče košulju koju sam ja ispeglala, uzme pantalone koje sam mu ja pripremila, uzme čarape koje su mu stavljene preko pantalona i ode. A ja ujutru kad ustanem, ja se istuširam, pa se feniram, pa stavljam šminku, pa vas da gledam u onaj, kad otvorim vrata od svog ormana, kaže, žena koja ima mnogo garderobe i žena koja ima vrlo malo garderobe imaju isto pitanje šta da obučem. Ili konstatuju, nemam ništa da obučem. To se uvek konstatuje, je li tako? To je naša mantra, šta nemam ništa da obučem. To je opšte mesto. Pa onda dok sebe upristojiš, pa dok dođeš do posla, pre nego što si došao na posao, ti si obavio gomilu stvari u samoj svojoj kući, tako da ti sa jednom energijom koja je, mislim, muškom svetu manje poznata, dolaziš pred njih i opet ti sijavaš. I opet kao ti možeš da radiš i opet guraš tih 20 sati i opet ideš napred. Ali svaka žena koja vam kaže da može sama, i da može bez podrške svoje porodice, držim da folira. Meni je bilo interesantno, evo kad vi kažete o spremanju svemu, bila je jedna interesantna fotografija na društvenim mrežama kako se priprema muškarac, a kako se priprema žena. Žena dok obuče jedno dete, dok obuče drugo dete, dok se ona sredi, sve to obavi i ona to završava, muškarac sam sebe sredi sve što već ima i on njoj kaže još niste spremni, viče na nju, a ona mučena koja ima toliko toga da pozavršava i naravno neizvodljivo je. Ali hajde da kažemo, govorili smo o tome sa čim se susreću žene mlade danas koje žele da se zaposle. I dolazimo do toga da se uglavnom odlučuju da prvo rešavaju svoje stambeno pitanje, potom karijeru, posao, da se obezbede sa te financijske strane i tek kasnije na red se odlučuju na korak osnivanja porodice i tu smo došli do ovog trenda kasnije građenja. Šta mislite o tome? Ja sam prava osoba da bi se postavili to pitanje imajući u vidu da imam dvoje dece, dva sina, da, od 2,5 i 6,5 godina i da sam relativno kasno, da sam prvo dete sa 35 godina rodila. Tako da moram da kažem, mislim da planski, u mom slučaju to sigurno nije bilo isplanirano. Jednostavno, ja sam studirala 90. godina u vreme najveće, da kažemo, krize koja je ovu zemlju u savremenoj istoriji, da kažemo, pogodila. Znamo kako je to bilo vreme, kako su to bile teške godine. Nekako svi smo se teško odlučivali tada za zajednički život, kamoli za brak. I u tom smislu neke godine koje su se dešavale, istorija čiji smo deo bili, prosto nam je pojela neke godine života. Ali jednostavno ne možete to da planirate u životu. Posebno kad su u pitanju brak i porodica, to se desi nekome kasnije, nekome ranije. Mislim da je važno za sve žene da pre svega insistiraju, i tako je bar mene moja majka vaspitavala, naravno i otac, da je najvažnije obrazovanje, da jednostavno je jako važno stvarno da budete samostalni, nezavisni i da u tom smislu lakše ćete praviti kasnije u životu sve izbore, pa i kad je u pitanju porodice i kada su u pitanju deca. Znači, ja ne mogu da kažem zaista da je mene opredelilo to ili da sam ja planirala. Ne.
jednostavno takav je bio život. U takvom vremenu smo odrastali, studirali, završavali fakultete. Nekako je druge teme, mnogo teže teme su tada bile aktuelne i porodica u tom trenutku i brak za mene nisu bili uopšte glavna tema. Bilo je najvažnije završiti taj fakultet, nekako očuvati se, da kažemo, zdrav razum, ostati sa svojom porodicom, sačuvati tu porodicu tada, biti na okupu i posle toga jednostavno stvari su počele da se dešavaju. Mislim da planski nije dobro kada se to tako radi i da svako ima neki trenutak u životu kada je pravo vreme za to. Dijana, da li vam se čini u odnosu na pre nekoliko godina da je ženama teže ili lakše da budu na... Odnosno, da li im je lakše ili teže da se izbore za neku funkciju? Pa mislim da je lakše, zato što su žene sve više i više vidljive na mestima odlučivanja. Prvenstveno, pošto sam ja poslanik u Skupštini bila u ranijem sazivu, znači od kad je doneta ova zakonska odredba da minimum 30% žena, mislim kad se to preračuna u konačnu posledicu, znači žene su sad puno više vidljive, ali žena još uvek nema tamo gde je realna moć i gde je realni novac, znači na ministarskim položajima i u privredi, mada postoje, evo, blicova lista najuspešnijih muškaraca i žena. Tu su žene političarke i tu su žene koje najviše rangirana je guverner Jorgovanka Tabaković. Znači, tamo žene koje se bave privredom su najuočljivije, bi tako rekla. Tako da u našem društvu se više se stanovništvo navikava da vidi moćne žene na moćnim položajima. Ne samo gde je politika, gde je novac, gde su banke, nego isto tako i u medijima, izuzetno su zastupljene žene. Tako da ja mislim da je to trend, u stvari koji je ugrađen u taj kulturološki kod Evrope. Najmoćnija žena sveta je Angela Merkel, imamo kraljicu Elizabetu u Velikoj Britaniji. Dakle, žene u Evropi su zaista moćne, ja bih rekla. Ja ću se vratiti samo na parlament. Kada govorim o prethodnom sazivu, ako se ne varam, 33,2% je bilo žena. Srbija je samim tim bila na visokom 24. mestu u svetu prema zastupljenosti žena u, naravno, najvišem zakonodavnom telu, dok u regionu u samom vrhu. Da li ste se u parlamentu možda suočavali, možda ne vi, ali čuli komentare neke na to ili neke predrasude što se tiče pomenutog? Pa ja kažem da je taj put još uvek postepen. Evo ja sad procenjujem brojčanu. Znači od 15 poslaničkih grupa u ovom još uvek aktualnom sazivu u stvari koji će se promeniti uskoro. Znači od 15 poslaničkih grupa jedino sam ja, ali tek nakon rekonstrukcije bila jedna žena je bila šef poslaničke grupe. Onda Jadranka Joksimović, o nju uvek volim da istaknem, ona je bila predsednica jednog moćnog odbora za kontrolu službe bezbednosti. Znači to su neki tipično muški resori, znači policija, vojska. U regionu mi imamo žene koje su i premijere, imamo žene koje su ministri ili ministarke i odbrane i policije. Znači to se menja, ubrzano se menja. I ja mislim da to sve zavisi, ne bih rekla toliko od muškaraca, ne zaprečavaju oni nas, nego moraju žene malo više da razviju takmičarski duh. Kako je to u političkim strankama, evo kod vas, u Socijaldemokratskoj partiji Srbije, koliko ima žena na visokim pozicijama? Pa mi verovatno za prilike u Srbiji nismo tipična stranka, zato što u Socijaldemokratskoj partiji Srbije u većini su zapravo žene na određenim funkcijama i rukovodećim mestima. Tako da u tom smislu i mi na neki način eto menjamo Srbiju i kao što je Dijana rekla, stvarno mi moramo, žene moraju krenuti same od sebe. Jednostavno mi ako se ne izborimo za tu slobodu, niko nam je neće pružiti niti dati. Socijaldemokratska partija Srbije ima takav koncept i mi smo imali i u Skupštini grada žene na istaknutim mestima i evo znači u republičkoj vlasti. Ja sam državni sekretar, imamo još jednu državnu sekretarku u Ministarstvu poljoprivrede. Znači naše žene su zaista, imamo direktorku Kancelarije za ljudske i manjinska prava, zapravo su jako zastupljene u našim strukturima i na rukovodećim mestima. Ja bih samo osvrnula na jednu stvar koja mi se čini da je toliko tipična za Srbiju kulturološki. Da mi u stvari, žene su od uvek u našim porodicama u Srbiji imale jako važno, da ne kažem, ključno mesto. Iako smo mi i dan danas patrijarhalno zapravo društvo i imamo dosta nekih predrasuda koje zapravo potiču i upravo iz tog patrijarhata,
U suštini, žena je uvek bila stub porodice u Srbiji i mislim da je to poznato svima, samo što je uloga žene i njena jačina je bila skrivena. Mi živimo u vremenu u kome zapravo treba da se obračunamo sa tim, da kažemo, skrivenostima, tako tajnama ili predrasudama, kako god biste to nazvali, ali suština je da iz tih uloga koje naše žene od uvek imaju, od uvek su bile stubovi porodica, to je ovo o čemu je i govorila Jasmina, znači svima je to, ja mislim, vrlo dobro poznato. Sada je samo trenutak da se iz senke izađe u prvi plan. I to potrebno je vreme verovatno i ženama, ali naravno i sredini, i ne samo muškarcima, i sredini da to prihvati. Jer čini mi se i da taj proces izlaska iz te senke i prepoznavanja te jačine, jer ako se ne stidite te svoje jačine, onda ljudi to mogu da interpretiraju na drugačije načine. Ne radi se ni o kakvom feminizmu, ni o kakvom sukobu, da kažemo, sa muškim principom. Ne, naša snaga je tu, ona je od uvek poznata, ja mislim, u srpskoj tradiciji, samo što taj patrijarhat je uvek voleo da je to negdje iza zatvorenih vrata i glas žene je uvek bio, ja mislim, zna se, to što kaže majka u kući je zapravo ono što će na kraju biti. Ali kada izađete napolje, to je moralo da bude drugačije i ta uloga muškarca je jednostavno više bila, da kažemo, više je to bila forma nego što je bila suština. Sad, pošto nemamo više problem sa tim da pokazujemo stvari onakve kakve jesu, žene sve više dobijaju, da kažemo, i prostor u medijskom planu i u politici, svuda zaista. I mislimo da je zapravo samo vreme da ono što je uvek bilo tako sada samo se javno i pokaže. A vama trebamo večeras su u stvari nadređeni muškarci, ali evo, Jasmina, vi savjetujete prvog čoveka u državi. Kako izgleda saradnja sa predsjednikom Republike? Pre nego što odgovorim na to pitanje koje mi je izuzetno drago, zato što stvarno mislim da je neobično. Obično se neko ko direktno sarađuje sa prvim čovjekom jedne države baš tako ne pita kako je. Pričat ću vam, ali samo jedan moment da primetim u vezi sa ovom što ste rekli, a što se tiče odnosa žene i njene vidljivosti, odnosno nevidljivosti kulturološkog fenomena. Vi, na primjer, imate jednu nevjerovatnu, a toliko očiglednu priču. Dakle, u prosveti rade žene. Od vrtića koji spada, je li tako, preko osnovne, srednje škole, na fakultetu, malo tanje, ali ih i tamo nas, ajde sada da budem, ali nas i tamo ima u daleko većem broju negoli muškaraca. I sada pazite, znači, nešto što je stub društva, to je sve neka rekao, nisam ja, rekao je vrlo pametno, kaže, budućnost jedne države je onakva kakve su i pedagogija i kultura danas. Znači, to vaspitavanje mladeži i budućnosti Srbije na ženama. A mi nikada nismo imali ministra kulture koji je žena. Fenomenalno. Znači, potpuno tamo gde se slikaš i gde pričaš, tu je muško. Tamo gde se radi, tu je žensko. Tako da su to je jedna nevjerovatnost, jedan potpuni paradoks kada je konkretno naše društvo u pitanju. Isto vam je u kulturi. Mi se sada opsećamo nekih žena koje su bile ministarke, a beše samo jedna, kulture, i to sa setom kao francuski đak, sjajno je ona to radila, bila je izuzetno, ako Nada Popović-Perišić, tako je, bila je izuzetno. Pa dobro, ako vidiš da mogu žene da vuku taj deo priče i da zapravo u tom domenu kulture ipak ima mnogo više žena, kao i u prosveti, nego muškaraca, pa dobro, gde je taj pojavni oblik? Gde su ti glasnogovornici da u ime onih koji čine većinu u jednoj struci, u jednom poslu, progovore? Tako da je tu u pravu naša Staša, koja je jednom prilikom citirala, to sam od nje čula, kaže, neko je rekao, zaboravit ću ko da je tu, podsjetila bi me, ali rečenica je, kaže, kad hoćeš da se nešto čuje i kaže, reci muškarcu. Kad hoćeš da se nešto uradi, reci ženi. Tako da je to to. A što se tiče saradnje sa predsjednikom, ona je bila slučajna, kao i ceo moj život, što je splet nekih slučajnosti. Meni je, ja ću se prepustiti sudbini, nek me talasa tamo, amo, onamo. U svakom slučaju, uvek me u tom nemirnom i uzburkanom moru baci na neko ostrvo gde ima vode i kokosa, te preživim uvek. Ali saradnje sa predsjednikom je jedna izuzetnost. Prvo, velika je čast raditi za predsjednika svoje države, mako on bio imenom i prezimenom, i velika je čast raditi za svoju državu.
Tako da moj osjećaj ogromne odgovornosti zapravo i proizilazi iz jednog odnosa prema samoj funkciji na kojoj jesam, a to je da si ti sad kao neko ko može da savjetuje čoveka koji je kapetan broda zvanog Srbija, je li tako? To je zaista za mene ogromna čast i ogromna odgovornost. Ali ono što je moje radovanje u čitavoj ovoj priči koja se zove kabinet predsednika Republike, to je što je naš predsednik Republike i kao čovek, dakle sada bez onog predsednik, samo imenom i prezimenom Tomislav Nikolić, čovek za koga je radost raditi. Jer je izuzetan kao čovek. Rekla bih da je narod zaista izabrao osobu koja jeste simbolom svega onoga, svih onih dobrih, pozitivnih atributa koje svako ko sebe smatra pripadnikom ove države nosi u sebi. Tako da sam sa dve strane zadovoljna, sa dve strane poduprta motivacijom da posao koji radim, radim što bolje i što više. Ono što je interesantnost kod našeg predsednika, čude smo mi žene, ne možemo da dogovaramo, jel da? Pa nađu smo koga? Predsednika države, ali nek bude. To je što je veliki pedagog, što ume svojim saradnicima da skrene pažnju na grešku, ali tako da ih ne povredi, tako da ne podigne glas i tako da kada ti ukaže na tvoju grešku, ti se pojedeš iznutra što si je napravio. Zato što imala sam jednog druga koji kaže, baš je lepo kad nešto zeznem, tata me dva puta šamari, ja imam zločin, imam kaznu i ćao. A ovde nemaš kaznu i imaš problem da se suočiš sa sobom, odnosno dovedete Sokratovskom metodom do onoga da sam sebe zapitaš i dođeš do odgovora na pitanje koje ti je postavljeno, što je čarobno. A drugi moment u radu sa njim je što emituje nešto tako zaboravljeno i toliko potrebno svakoj državi i društvu, a ja mislim našem ponajpre, a to je kultura pohvale. Ja moram da kažem da smo mi narod i država i nije mi drago što ću to izustiti koji nema kulturu pohvale. Mnogo nam je lako da opljunemo, da omalovažimo, da izvrgnemo ruglu i cinizmu, da srušimo nešto što je neko uradio. Ili kad vidimo da je dobro da prođemo kao pa šta sad? Aman, pohvali me, potapši me po ramenu. Veruj mi, radit ću još više, još bolje. Primeti da sam nešto. Tako je. Naš predsednik ima kulturu pohvale. To je čovek koji ume da ti kaže ovo je stvarno dobro, ovo je izuzetno. Ne govorim sada samo svoju priču, to je priča svih nas koji činimo njegov kabinet. Ume da te potapše po ramenu, ume da te pohvali za nešto što si uradio i ti sada vidiš da to što činiš je primećeno. Pa ti nešto milo. Pa ti nešto... Pa da vetar leđa da činiš šeša. Tako je, tako je. Zato je, kažem, pored toga što je velika čast raditi za predsednika svoje države i za svoju državu, radovanje, i to je stvarno već jackpot, raditi za osobu koja jeste naš predsednik. I tu nas je, kako ja kažem, Bog pogledao, bar nas koji činimo njegov kabinet, zaista je to vrlo naporno, vrlo teško, ali dogod idete zviždućući na posao i zviždućući se vraćate s posla, znači da radite u pravom timu za pravu osobu i rekla bih prave stvari. E, samo još jedan moment da dodam, neću majke više, to ti gledati, filološki, ne zna se zaustavi, profesori navijeni na 45 minuta, ali taj moment muško-žensko, ja rekoh o pričah sad za ove naše nesrećne pedagoge i prosvetare gde žene sve nose, a muškarci su ministri, sad je valjda šansa da se te stvari nekako jeste. Kad imate, ne znam, funkciju i tako dalje, meni vrlo smeta da to bi isto kao ono bilo da su me zaposlili preko veze, stalno bih se pitala je li vredim ili ne vredim. Tako mi je s funkcijom. Ja ne mislim da su savjetnice predsednika Republike tu da bi se ispunila kvota od 30% ili već ne znam šta. Ja držim da bismo mi bile savjetnice i da smo muškarci. Odnosno, hoću da kažem, nije dobro deliti
pa i u parlamentu po svaku cenu imati 33% žena da bi bile ukras na reveru muškarcima koji vode priču. To nije dobro. Ili valjaš ili ne valjaš, ili vrediš ili ne vrediš. Da se pitam, ko što se ne pitam, u tom parlamentu bi bilo 70% žena, jer mislim da toliko njih vredi. Ali prosto nije tako. Zato mislim da ne bi trebalo, kao je ona umetnost, kao, ne znam, femin art i, ne znam, ženski rukopis i tako dalje. Ili valja ili ne valja, baš me briga naravno koji pol je u pitanju, tako i za funkcije i za sve drugo. Ali nekako čini se da muškarci često preporučuju muškarce za neku određenu poziciju, a da žene nisu toliko složne. Kada govorimo o toj solidarnosti, i žene i te kako imaju predrasude o samim ženama. Prvo pođe od toga kako fizički izgledaju, pa kakav je njihov privatni život. Pa tek kasnije dođe da li su one kompetentne za određenu funkciju. Pa postoji jedna izraza koju se ja naučila u inostranstvu, u stvari svi mi znamo, old boys network, jer dečaci su od ranog detinjstva navikavani da igraju timski, znači igraju fudbal, košarku, te timske sportove, žene se igraju sa lutkama, znači to počinje od detinjstva. Opet isto što sam naučila od američkih političarki, tamo postoji izreka, ako postoji pakao, onda mora da u tom paklu postoji jedno mesto za žene koje ne podržavaju druge žene. Znači, žene treba isto da se nauče da podrže druge žene, da kandiduju, da nisu samo glasačka mašina, da podižu ruke, nego isto da podržavaju druge žene, odnosno da nominuju druge žene za neke funkcije ili u nekom radnom kolektivu. Ali ja kažem, žene prosto treba da razviju taj takmičarski duh, nije sve na muškarcima i oni su u prednosti zato što, kažem, u detinjstva su navikli da igraju timski. To je jako dobro za jedno društvo i za državu. Znači, sa žene treba malo više da se umrežavaju. Mi smo u parlamentu imali jednu neformalnu žensku mrežu, okupljale smo se, ali ovo ste isto takođe u pravu vaše koleginice ili vaše kolege. Ja sam napustila jedan intervju kolektivni u parlamentu kad su nam postavljali tipično ženska pitanja, damska pitanja, šta kuvate, šta. Ja sam rekla, neću da odgovaram na takva pitanja, znači, jer takva pitanja ne biste postavili muškarcima. Izašla sam sa tog sastanka. Znači, hoću da kažem da stvarno zavisi od žena. Treba učiti od jakih žena. Znači, koje, i ja se isto takođe slažem, ne treba da pravimo tu razliku i potenciramo razliku muško-žensko. Takav je ustrojen svet. Tako je bilo od kad je sveta i veka i ne treba potencirati te razlike. Mora se zaista ceniti isto da vredi i muška i ženska diploma po kvalitetima. Znači, šta neko može da doprinese nekom radnom timu. Šta vi kažete što se tiče solidarnosti ženske? Pa ja mislim da se i tu situacija popravlja u Srbiji ili jednostavno možda ja radim u takvom okruženju i tako sam vaspitavana ili sam tako odrasla da sam od uvek imala prijateljice i jednostavno moje najbliže saradnice su sve ženskog roda. Ja možda čak u tom smislu negde muškarce stavljam u neravnopravan položaj, ali to je, ja mislim da je to takođe još jedna kulturološka stvar, Dijana je to lepo opisala, nešto što nosite iz svoje porodice kasnije tokom vašeg obrazovanja, tokom škole, osnovne, srednje škole, fakulteta, imate priliku da razvijate neke odnose, da se družite i dobro je ako ste to na vreme naučili, jer će vam onda kad počnete da radite biti mnogo lakše da uspostavljate određene veze i odnose sa ljudima kako biste lakše, bolje radili i funkcionisali. Ja sam tokom svog radnog veka shvatila da sam jedino mogla da se oslonim zaista u pravom smislu te reči pre svega na žene. Muški kolege su bile tu, ali nekako to je uvek kao i kada imate brat i sestru, uvek se brat oslanja na kraju na sestru i sestra je ta koja mora da povuče. Tako da na kraju shvatite da u stvari ja mislim da su žene najbolje prijateljice jedne drugoj, da se one najbolje razumeju i imaju pre svega, za razliku od muškaraca, ja mislim da žene misle na druge. Muškarci su usredsređeni nekako da misle pre svega na sebe, pa potom na sve oko sebe. A žena pre svega misli na svoju okolinu, tako je to, ja mislim, u porodici još uspostavljeno. I to su kvaliteti koje mi treba da razvijamo gradeći i praveći zapravo sve jaču tu mrežu, da kažemo, ženske solidarnosti, koja stvarno mislim da se zapravo razvija i sve postaje jače i jače.
U mom okruženju ja sam svedok zaista vrlo dobrih ženskih odnosa i solidarnosti, pa evo mi ovde sedimo, imam ogromno poštovanje prema sagovornicama ovde i prema svim ženama koje se nalaze na srpskoj političkoj sceni, zaista. Bez obzira na razlike u našim možda političkim stavovima ili razmišljenjima, ali mogu da kažem da u svakom trenutku ih podržavam i podržala bi ih. Tako i naravno sa svojim saradnicama na poslu. Bez toga, mislim, žene ne mogu, nećemo daleko stići ako toga nema. Tako je. Evo mi sad idemo na kratku pauzu, idemo na reklame, potom nastavljamo sa razgovorom. Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Samo 1690 dinara mesečno, neograničena potrošnja. Najbolje od vode, najjeftinije od vode. Aqua Natura. Dobroveče, vi gledate emisiju Srbije Realno na Sky Plus televiziji. Mi nastavljamo dalje. Šta mislite ovako? Namjerno vama postavljam ovo pitanje s obzirom da ste 2004. godine bili kandidat za gradonačelnika Beograda i potom ćemo čuti šta su rekli naši sugrađani. Da li bi građani glasali za ženu? Naravno, za vas su glasali, imali ste svoje simpatizere i tako dalje, ali da li imaju poverenje da će žena moći da iznese sve ono što može jedan muškarac? Apropo cijela večerašnja priča, da je muškarac tu da se čuje, žena da radi i tako dalje. Da kažem nešto, ja sam, pošto pričamo o ženama u politici, nisam ja sigurna da sam ja baš sasvim u politici. I posao koji radim je posao koji je najmanje politika, odnosno jeste u svom ishodištu, u svom rezultatu, jeste politički, ali je sve ono što je okolo zapravo najmanje ima u njemu politike, najviše jedne druge vrste kreacije i promišljenja. Isto je bilo i kad sam se trkala za gradonačelnika. Tada nas je bilo 9 takmaca. Znate što znači 9 ljudi da se trka za jedno jedino mesto? 2 žene behu u tom takmičenju, Branka Bošnjak i ja, i neverovatno 5 s filološkog fakulteta te godine. Pazi, 5 s književnosti. Kuku bruke. Znači, to je stvarno trebalo nadgovoriti, ali dobro. U svakom slučaju, odluka je bila doneta noć u oči predstavljanja kandidata, jer je neko ko je trebalo da bude, zamislim, muškarac, kandidat Pokreta snaga Srbije, odustao bukvalno 8 sati pre nego što je trebalo reći ko ćete ovo. Ja sam trebala vodim tu kampanju. I onda Bogoljub Karić kaže, vidi, ti si Beograđanka, šta ti njemu da vodiš, to bi ti mogla. Šta bi ja vremao, gde ćeš, šta? Ma ti sutra i ja tako skočih u vodu nožicama, ručicama. Međutim, šta je bio moment? Prvo, nisam se Beograđanima obraćala sa ženskom pričom. Apropo priče koja nas je prekinula zbog reklama, ja mislim da je ženska solidarnost mit i da ženska solidarnost postoji samo kao jedna lepa želja i naša potreba.
ali da je ona nešto što vrlo često odustaje, nedostaje. I, a zašto? Ja mislim da je solidarnost vrlina koja ne zna za pol. I empatija je nešto što bi trebalo da bude opšte mesto, naročito nas koji smo se zatekli u jednoj čudesnoj profesiji koja se zove politika kao veština mogućeg, je li tako? Politika je po definiciji veština mogućeg. Bez empatije, bez solidarnosti, bez razumevanja, bez prepoznavanja, a naročito bez vizije, ako ne možeš da dobaciš 50 godina makar unapred, da ne govorim vekovima unapred, i ako ne vidiš šta će biti u tvojoj državi, ako ne znaš šta bi ti sa njom za 50 godina, u kakvoj bi to projekciji voleo da vidiš svoje pravnuke, onda si zaluta u tu profesiju. Ženska solidarnost je definitivno mit. Žene, apropo baš ovog kad smo se trkale za gradonačelnika, ja sam bila u jednoj emisiji poput ove, na jednoj televiziji koja nije poput ove, gde smo sedele nas tri koje smo se trkale za gradonačelnika, nas dve za Beograd, jedna za Novi Sad. Ja sam doživala takvo poniženje u toj emisiji, da to bilo strašno. Ne da nije bilo ženske solidarnosti, nego je bilo takvog surovog šibanja. Mene nikad nijedan muškarac tako nije isponižavao kao što sam se... Zašto sam ja bila upletena ko pila u kućine? Prvo što je to bilo 20 sati posle odluke da ja se nešto kao trkam za gradonačelnika. To je jedan par rukava, a drugi par rukava, ja nisam to očekivala, ali ja to nikad nikom ne bih uradila. I pošto je svako od nas merna jedinica po sebi i ti negde... Ti si neki aršin i neki guber i neki tek po kome meriš druge ljude i njihove postupke. Ja stvarno nikad nikome to ne bih uradila, što je meni bilo učinjeno u toj emisiji. Međutim, za dve nedelje sam bila ponovo pozvana u tu emisiju i sad više nisam bila jagnje, nego sam i ja naoštrila svoje vučije zube, u dve reči tu napravila šta se moralo, bila surova, rekli bi muški surova, a ja se bojim ženski surova, što je još gore i crnje. I tu smo završili svaku priču i vejah pobednik. Dakle, ženska solidarnost je mit u političkoj areni, što ja naravno tada nisam znala, a ovom, dakle, govorim iskustveno, što ja nisam znala. Koja bre žena? Ma niko te ne gleda ko ženu. Ti ćeš meni da uzmeš mesto gradonačelnice, pa sad ćeš da vidiš. Znači, to je bilo, sačuvaj Bože, ne da su me ugazile, nego su me i saranile i spomenik mi digle u toj emisiji. Ali sam se već za sledeću jako dobro spremila, te sam učinila isto i izašla kao pobednik. Na kraju krajeva tu pobedu i dokazala na izbornim rezultatima. Što si je bio u tome što sam se Beograđanima obraćala kao Beograđanka koja voli svoj grad, koja poznaje svoj grad i koja je sve ono o čemu svi gradonačelnici pričaju, a to je rad komunalnih i javnih preduzeća. Ja sam to stavila ad acta, rekavši da onaj ko vodi Beograd mora da ga vodi tako da sva ta preduzeća funkcionišu i rade. Ali ako imaš gradonačelnika koji nema viziju Beograda kao olimpijskog grada za 20 godina i koji ne misli o Beogradu kao prestonici kulture i ne radi na projektu još tada 2020 i koji ne razmišlja o svom gradu kao nečem što se razvija i raste, taj prosto ne razume gde je došao i ne treba tu da pripada. Ne treba uopšte da se bavi Beogradom. Dobro, evo mi ćemo sada da čujemo Galupovo istraživanje povodom 8. marta. Kaže, svaka druga žena smatra da bi svet bio bolji ako bi političari bile žene. To kaže 53%, dok ovo mišljenje deli tek 18% muškaraca. A među muškarcima u Srbiji preovladava mišljenje da ne bi bilo razlike ako bi se politikom pretežno bavile žene. To kaže 46%. A koleginica Olivera Kukureković je razgovarala sa građanima, pa da čujemo njihovo mišljenje. Nisam bila rukovodioc godinama. Nemam predrasude, ali to je isto kao što je razlika između muškaraca, neko je dobar, tako i žene mogu da budu izvanredne i pametne i dobre, ali prevelika napadnost, preveliko pojavljivanje, to odvraća. A mislim da ne treba da se petljaju nigde. Imaš neke predrasude? Imam. Dobro, ne, nema veze. Da li više, to znači da više veruješ muškarcima nego ženama? Da, da, da. Mislim da bi bolje svima nama bilo kad bi bilo više žena. Zašto da ne? Treba da budu i u politici i na funkciji. I treba da budu. A jel verujete više ženama ili muškarcima?
Pa ženama, Boga. Pa verujem dosta ženama. Pa da vam iskreno kažem, u zemlji Srbije više verujem ženama. Pa mislim da su iskrenije. Ja mislim da su muškarci uvek više plaćeni. Pa mislim muškarac. Mi smo pametniji od muškaraca, samo to znate. Evo, čuli smo i stav građana, jedna, odnosno prva gospođa rekla da je prevelika zastupljenost u medijima, ali to pretpostavljam da važi za sve, ne samo za žene. Drugi gospodin kaže, odnosno misli da ne treba nigde da se petljamo. Šta vi kažete, Dijana, na ovo što smo malo čas imali prilike da vidimo i čujemo? Pa ja uvek kažem da su i porodice i društvo, država utrošile mnogo para u obrazovanje žena i zaista je šteta ako neka žena sa fakultetskom diplomom ne dobije adekvatno mesto ili odabere da bude samo domaćina. Znači, to je trošak za državu i to je neracionalno. Znači, čak i u Americi ljudi razmišljaju da će onaj ko će izvući ekonomiju iz krize, će to biti veće radno angažovanje žena. One su neiskorišten resurs u Srbiji, u Evropi i u svetu u ova krizna vremena. Znači, neracionalno je nekoga školovati pa onda ne dobije adekvatno radno mesto. Mislim, jer u 21. vek je takav. Imate prihodovnu stranu i rashodnu. Znači, ako ste u minusu, ako je celo društvo ili ovo što nam mnogi mladi ljudi odlaze, odliv mozgova, ogromni su novci, ogromne pare uloženo u obrazovanje ljudi i mi besplatno, bukvalno dajemo zapadnoj Evropi naše gastarbajtere koji su nadprosečno obrazovani, to je sve trošak za nas. Iz tog razloga treba više radno angažovati žene na tim višim položajima, bolje plaćenim položajima. Šta vi kažete na anketu? Pa simpatična je anketa, posebno ovaj dečko koji ne veruje ni sam sebi, čini mi se, ovaj, a ne ženama. Ali htjela sam da vam kažem, ova anketa pokazuje nešto. Pre mjesec dana su u Francuskoj lokalni izbori organizovani i oni su također imali jedno istraživanje koje je pokazalo da čak 64% Francuza ima veće poverenje u žene koje su se kandidovale za određena mesta. I to je zaista i rezultiralo na kraju gradonačelnicom Pariza. Tako je, to je prva žena u istoriji Pariza koja je gradonačelnik. I mislim da pomenula je kolegica Dijana na početku i Angelu Merkel i mnoge žene koje su trenutno zaista vrlo, vrlo na visokim pozicijama u Evropi. Evo, ovo je još jedan dokaz. Poverenje u žene postoji i ona je, ja mislim, sve veće i veće. U Srbiji je očigledno da postoji poverenje u žene i da je potrebno samo ženama, da kažemo, omogućiti da budu na isti način tretirane kao i muškarci. U prilog tome ide na kraju krajeva i činjenica da trenutno odnos muške i ženske populacije u Srbiji je takav da na jednog muškarca, znači, idu tri žene. Prema tome, upravo što je Dijana rekla, neracionalno je zagovarati politiku koju žene ne treba da rade ili kako je to po znacima navoda, ovaj, rekao gospodin, da se petljaju. Da, ali imate jedan fenomen kada pominjete Zapad. Spočitava se i na zapadu ženama kada planiraju porodicu, kada planiraju decu i tako dalje. A opet pa, isti taj moment je dobrodošao za muškarca. Muškarac koji ima ženu i decu je dobrodošao na visokoj funkciji. Zašto? Zato što ćete lakše manipulisati njime i on će više dati sebe na poslu koji radi jer će svoju decu staviti u privatne dobre škole, te će mu trebati oni godišnji bonusi i čuda da bi mogao da izdrži kredit za kuću, kredit za kola, dobro školovanje dece i tako dalje. Sam menadžer bez porodice nije baš dobrodošao. Dakle, stimulišu se muškarci da se žene i da imaju supruge i što više dece, jer su dakle na poslu produktivniji, a opet pa ženama takav jedan moment nije nešto što im ide u prilog. Dakle, to je opšte mesto i to je vrlo, vrlo ozbiljan i veliki problem sa kojim se nasusreće samo Srbija, sa kojim se svi... I tu bismo morale da budemo definitivno sve kao jedna i da se izborimo za sebe, da to što želiš da se ostvariš kao majka mora biti tvoj plus, a ne tvoj minus. Zašto ne bismo podržali taj program koji je fenomen, kaže, trudnoćom do posla? Dobro zvuči.
malo kazat će da je oksimoron u pitanju, jel da, bela crnina, živi leš, ali fakat je trudnoćem do posla da se stimuliše rađanje, jer svi nešto na sva zvona pričaju o tome kako nam preti bela kuga, kako izumiremo kao nacija, kako smo na biološkom dnu i tako dalje, a onda, jel tako, odeš da se zapođe i kaže, a vi biste da rađate, jel da? Pa eto, malo, ja bih da rađam. Pa kako, a kada, zašto i tako. Vi imate taj problem i na našem više puta pominjanom filološkom fakultetu. Da gospođe koje se udaju tokom studija, kada su u najboljim reproduktivnom dobu, rađaju decu, imaju problem da se potom vrate na fakultet. Često moraju da plate 2-3 puta školovanje, jer su umeđu vremenu rađale, gube pravo da nastave školu i tako dalje, i tako dalje. Zašto, pobogu? Pa zar ne bismo trebali kao društvo, ne samo mi žene, nego svekoliko društvo, i muškarci i žene, i mame i tate, buduće i sadašnje, da upregnemo sve što možemo da bismo ispravili takve momente. Meni se vrlo dopada ovaj novi trenutak u zakonu, a to je da od godinu dana porodiljskog odsustva najmanje 3 meseca mora da uzima otac. To je iz nordijskih zemalja, da, pa to da, se videlo u Norveškoj na delu. Pa čarobno. Zašto da ne? Tamo na ulici vidite muškarce kao tako je. Čuvaju bebe. Da. A znate šta je interesantno? Evo sad kad se poredimo i uzimamo primere iz zemalja, evropskih zemalja pre svega. Znači, mi sada imamo situaciju u kojoj ćemo imati gradonačelnicu Pariza, a Beograd je imao svoju gradonačelnicu. Sećamo se svi Slobodanke Gruden i znači imali smo i kandidatkinje, ali u svakom slučaju, znači neki veliki evropski gradovi i da kažemo razvijene demokratije sada dolaze do tih nekih rezultata kada su u pitanju žene i rodna ravnopravnost. Onda u Nemačkoj sada, verovatno ste čuli, nemačka ministarka odbrane koja ima 4 dece. Znači, to je takođe jedan raritet. I o tome se naravno priča i u Evropskoj uniji. Znači, jednostavno, to nije vezano isključivo za Srbiju. Eto, mislim, ako možemo sad mi da se tešimo, ali nismo samo mi u tom smislu društvo opterećeno predrasudama koje tek treba da se izbori, odnosno mi žene tek treba da se izborimo za rodnu ravnopravnost i zastupljenost u svetu politike. To se isto dešava trenutno i u zemljama Evropske unije, samo što eto, imamo priliku da vidimo kako to izgleda, znači u jednoj Nemačkoj, Francuskoj, u razvijenim demokratijama. Dina, šta je za vas definicija uspešna žena? Koja je definicija? Pa ona žena koja je zadovoljna svojim životom, bila ona domaćica, bila direktorka, bila radnica, bila seljanka koja obrađuje zemlju, znači žena koja je zadovoljna svojim životom. Ima mnogo takvih žena koje žive, da tako kažem, prosečan život, znači ništa spektakularno, koje nisu eksponirane u javnosti, ali koje su baš zadovoljne tom svojom anonimnosti. Teško je biti u javnosti, ja mislim da ćemo se tu složiti zato što svi mi imamo privatni život koji manje više relaksira, ali teško je biti izložen sudu javnosti. To obično su imidž nameće, ovo društvo nameće, ova kultura koja je sve više vizualizovana. Znači, svi mi manje više nosimo neke maske ili maskice, ali zaista ja mislim da uvek na kraju onaj ko nije srećan u privatnom životu, teško da mu može da bude baš puno uspešan u javnom. I koji je za sam kraj emisije vaš savjet za sve dame koje gledaju večera Srbiju realno? Pa da nauče da govore ne. Znači, obično žene klimaju glavu, ona se tiha većina. Zavisi ko pita. Trebaju da nauče da kažu ne. Znači, zašto to malo ređe govore žene kod nas, ne. Mislim, moraju da stanu iza svog izbora. Da imaju svoj stav. Da se usprotive. Tatjana, isto pitanje za vas. Prvo, šta je za vas uspešna žena? Pa moja definicija bi bila slična, Dijana. Ja izgledam, Dijana, vi i ja, da li su programi naših stranaka slični? Mada se sad prvi put u živo vidimo. Ali stavovi nam se dosta poklapaju. Ja stvarno isto mislim da je uspešna svaka žena koja je uspela da pronađe balans između privatnog i poslovnog, između muža i dece, između zabave i posla. Znači, svaka žena između lepote, jel tako, i tela i duha, znači svaka žena koja je to uspela da pronađe taj balans u svom životu da napravi, ona je srećna i zadovoljna, bilo da se bavi
javnim poslom ili da je potpuno anonimna osoba. Znači, bilo da je predsednik države ili domaćica. To je uspešnost žena koja je uspjela da pronađe taj balans između svih tih segmenata koje čine život. I vaš savjet? Moj savjet za sve žene u Srbiji je da se bore za svoje mesto i da se bore za ostvarenje svog, da kažemo, sna i onoga što one jesu. Znači, danas u savremenom svetu jedna žena sebi ne treba da dozvoli da ne bude ostvarena. Šta god to podrazumevalo. Znači, da prate svoj put i da veruju u sebe. Jasmina, šta vi kažete? Uspešna žena je koja žena? Uspešna žena je ona žena koja može uspešno da žonglira sa svim onim što jeste njen život od jutra do večeri, ali ne može biti uspešna ukoliko iza sebe nema svoju porodicu. Mi smo tri žene koje su na funkcijama i svaka od nas mora biti svesna da je onog trenutka kada je odlučila da bude na funkciji stavila i svoju porodicu na funkciju. Vi imate sada jedan ozbiljan, neću reći problem, ali neka bude da je iskušenje, a tu ćemo se sve tri, ja se nadam, složiti, da više ni vaš muž nije samo neko ko je anoniman i bezimen, gleda se i kakva su vaša deca, kakav im je uspeh u školi, da li su bahati ili nisu bahati, da li su dobri đaci ili nisu dobri đaci, kako su vaspitani, nisu dobri, jer prosto zna se ko im je mama. Te se vaši uspesi i vaša postojanost u poslu kojim se kao žena bavite meri i time koliko je i vaša porodica zajedno sa vama napredovala ili da li je stagnirala i ne daj Bože nazadovala. Tako da tim porodice, ja sad tu moram da vazdignem gospodu muškarce, tim koji stoji iza vas, a koji čini pre svega vaš supruga, potom i vaša šira porodica, je nešto što će vam pomoći da u onom poslu kojim se bavite budete uspešni. Što se tiče saveta, ženama, ma gde bile dobre moje i ma čime se bavile, ako ste zadovoljni, ako imate mir u sebi i ako imate podršku i u porodici i na poslu, nema te nesreće i nema tog iskušenja privatnog i poslovnog koji nećete moći ne samo da preživite, nego i da prevaziđete na pravi način i da od njega ponesete neki talog mirnoće i dobrote kojom ćete zračiti prema drugim. Bez toga nema ništa. Hvala vam najlepše što ste izdvojile vreme, večeras bile moje gošće. A hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Evo, drage dame, čule ste, borite se za sebe, naučite da kažete ne. Važno je da imate podršku u svemu što radite, bilo privatno, bilo poslovno. Verujte u sebe, ja vam želim lepo i prijatno večer. Doviđenja.